eura, nesi jače 0,9 god. Stefane, brate, ovo stvarno nije za tebe. Ajme ljudi, uradimo reakciju. Znači, podržite ljudi bratovu pesmu. Goldenito, brutalna pesma je super. Ajme mi da podržimo, brat, pokido. Podržite svi brata Goldenita, podržavajte youtubere ljudi. Podržajte youtubere, te nemojte pevača. Hoćemo da uradimo reakciju, ali da vidimo ljudi iskrenu reakciju. Stefan SRB objasnio sa sela, pa realno to su najbolje devojke. Led, znakovi na ekranu. Pusti moju pesmu, onda pusti me u stanu. A, brate, ne znam. Ovo je dobar deo, brate. Ovo je editor Pokido Res, brate. A i Ćale mu je legenda, brate. Znam za Ćale, znači ljudi, kad sam bio na moru u Crnoj Gori, znači to nam je bila fora. Kad smo bili na moru u Crnoj Gori, ovakav, mislim, sličan čovek je radio na jahti, kao onaj vozač jahti, jer znate. Ja sam ga zvao Goldenito svaki dan, brate. Jel možete vi to da verujete? Taj lik je umro od smeha i na kraju kad sam mu pokazao ko je Goldenito, brate, lik umro od smeha. Ali, brate, nije loša pesma. Podrška, brate. Jebi ga, podržat ću ljudi pesmu, neću da hejtujem. Ima lik, brate, 15-16 godina. Goldenito, a mislim da je 2005-2006 godište. 200 konja te mi daj, obrnuta koža na volanu. Haobu ispoliraj, ovaj auto noviraj, idem brzo krivi put, baca ga u stranu. Ova dva benca su modi, zovu me na fon, kuće žele da ih fotim. Ali ovaj benz, ovaj merc, ovaj mesec sam u dobi, kupim Kenzo ili Enzo, to je sledeće u modi, daj pogodi, da li je benz ili merc, da li je benz ili je merc. Malo je cringe, ali nije loš. Da li je benz ili je merc, da li je benz ili je merc. Znate šta fali, brate? Hoćete da vam kažem šta fali, brate? Fale neki back vokali, brate. Znači, fale neki back vokali i to dobri back vokali, brate. Evo, ovo je za Stefana SRB devojka, brate. 15 godina. A dobro je, brate, od kojih scena je editor Rez napravio spot, ovo je dobro, brate. Ček da ima, brate, ovu ribu. A izbacila sise Kidos, brate. Čekajte da vidite ovo, brate. Gle, vidi se bradavica, brate. Jel vidite ovo? Kengur, vidi se kengur ovdje, brate, dobit ću strajk. Vidite vi kengur ovdje, brate, i prljave sise plus. Lal. Ne znam, brate. Mislim, dobra je riba, ne hitujem, brate, ali se vidi, plus se vidi kengur. I plus se vidi, brate, ova prljavština. Gle ovo, brate, palačinka. Palačinka, brate. Čekajte. A šta radim ja, brate? Znači nisam se vidio. Jebem ti Snapchat donaciju. Snapchat najče. Gavrilo Konstantin donira 50 dinara, nešto jače. Hvala, brate. Dobra je pesma, ali neće biti hit, brate. Nije ovo pesma da se ponavlja, brate. Nekako, nije loša, ali nekako bez, neće ovo da se peva, razumeš. Ovo je pesma, brate, se čuje samo jednom i više da je ne puštiš, znaš. Ja ne razumem to, sada imam dve mečke, tako mi je suđeno. Proće je u gradu pa se benzove obučemo. Upali si sam, samo čeka nas da uđemo. Sad sa neba para pada, pola milke brojem sada. Juče njemu vičem da tam. Kupio sam jel čujete ovo, brate? Vičem da tam. Milke brojem sada. Juče njemu vičem da tam. To je malo čudno. Kupio sam merce i za glavu se hvata me. To na gene je, to teče mi kroz vene je. Gledaju u mene i ne mogu me za mene je. Tata S ja u A kad se spoji kažu sad. Da li je merci ne 2,5 miliona znaje. Da li je benzin? Dobra je pesma, ljudi, dobra je pesma, nije loša pesma, svaka čast. Evo, like, podržite, brate, Goldenita. Nije loša pesma, brate, iskreno. Šta ljudi mislite vi? Donacije, treba mi anksioznost, uštipak. Lal, golob.
Dok ti ne izbaciš nešto, ništa. Ljudi, nova pesma izlazi za 10 dana, verovatno. Hvala puno svima na podršci.